E, kao što smo najavili, imat ćemo danas zaista sjajne goste i jedna od njih je i sa nama i u ovom trenutku. Dakle, svojom karijerom ona je postala jedna od najvećih zvezda XU kinematografije, a boga mi i na pozorišnim daskama se oprobala u brojnim izuzetnim ulogama. Međutim, ono što je najpre kod nje, uprko svim tim profesionalnim uspesima, nešto što je nadjačalo celu tu priču je to što je, u što sam se ja uverio upoznavši je igrom slučaja život je namestio tako da je ona zaista pre svega jedan sjajan čovek, jedna izuzetno smirena i prijatna osoba. Neda Arnerić sa nama, Neda, dobro nam došli. Pa bolje vas našla. Dobar dan, dobro nam došli. Bolje vas našla. I mene malo u grand studiju. Pa, i kako je to? Pa neobično mi je, moram da priznam, kad sam ulazila ovde u Avala film koji mene inače podsjeća na divne dane jugoslovenske kinematografije, koliko li smo samo ovde filmova snimili i koliko je tužno što više ta Avala film ne postoji, ali to je neka druga priča. Ja sam morala pitam gde je Studio 5. Mislim, oni na ulazu su me kao gledali, pa nije valjda kao da ne zna gde je Studio 5. Pa rekao, ja ne znam gde je Studio 5 i ne znam gde je TV Grand. I evo sad znam. Sad ste kod nas. Nije TV Grand, je ovde u više studija. Da, mogla sam i da pretpostavim. Da, nije u jednom studiju. Dakle, Grand je u ateljeu 1. Znam da je to nešto jako bogato. U ateljeu 1, pa u Studio 5, pa u Studio 7. Nek se narod veseli. Pa naravno, evo, mi smo tu. Ali da vam kažem, niste prvi koji su evocirali uspomene kad ste dolazili ovde kod nas. Još vaših kolega je takođe, dok je prolazilo kroz kapiju Avala filma, isto se prisjećalo raznih filmova koji su ovde snimili. Ne samo filmova, nego se potpisivali ugovori, što je bitnije, što ovde smo se borili za naše honorare. Ovde je bilo razno raznih ekipa, filmova. Koje su to ekipe bile? Šta je to bilo? Pa cela jugoslovenska kinematografija koja se u Srbiji snimana ovde je započinjala sa radom, kancelarijskim radom. Doma, što znači i pitanje što znači i šuške, mislim. Pa da, ali to je, ljudi, toliko skromno bilo. Ja kad to setim tog vremena, ja stvarno mislim da smo mi živeli toliko skromno, a toliko dobro, da to nije normalno. Danas kao bi trebali da živimo mnogo bolje, jer kao postoji taj neki tržišni kapitalizam. Tržišni kapitalizam i tako dalje. A ono, katastrofa sad. Gde su novci, to neko se pitaju drugi. Pa ne znam, to se Čanak stalno pita, di su naši novci. Tako je. Sad i glumci trebalo bi počnu tako isto. Ne, ali svi misle da smo jako bili dobro plaćeni, da smo živjeli, Bog zna kako, na visokim nogama, u visokoj nozi, u stvari smo živjeli vrlo, vrlo skromno. Vi ste živjeli na jako dobrim nogama, da vam kažem. To je činjenica. I živi dalje, molim te. I dalje živite, da se razumijem. Gorane, volim što ste duhoviti, jedan poen za vas. Ali sada kad smo već kod tog života nekadašnjeg, to jeste, zaista ostaje misterija i dan danas kako se nekada živelo zapravo. Mnogi misle da se tada živelo ne znam koliko bogato. U stvari je samo bilo bogatstvo duhom i sve je bilo nekako dostupnije, je li tako? Ne samo to, nego nekako se moglo sa tim, govorimo sad o financijama, vratimo se na konkretno, moglo je da se dobro živi, da se čak i prištedi i da nam roditelji ostave jednog dana neko nasledstvo. Stvarno, ja sam se zapanjila kad je moj otac odlazio na onaj svet, da je on uspeo da kao običan jedan lekar na Vojno-medicinskoj akademiji ostavi uštedu neku i svake godine se odlazilo dva puta na godišnji odmor i porodica se izdržavala od jednog člana, recimo, koji je morao da radi, nismo morali da rade i tata i mame. Uopšte mi nije jasno, ali tako je bilo. Sve je bilo bolje, mislim, organizovalo i nije se kralo. Nije se kralo, postao je Tito koji je bio jedan jedini, on nije krao, on je imao sve, bilo njegovo i šta je imao da krade, ovi drugi nisu smeli od njega, a dobro se raspoređivalo na sve nas, na nas 22 miliona, koliko nas je tada. Pa da, 22-23 miliona, boga mi je bila to velika zemlja. Ozbiljna zemlja. Hoćemo li mi da ostanemo u prošlosti ili da se bavimo aktualnostima? Katarina, ti slobodno, gde god ti je volja, izvoli. Gde god mi je volja. Ajmo da se okrenemo za trenutak budućnosti. Ono što je sad trenutno aktualno i na čemu uveliko raditi, zbog čega putujete u Kanadu već 2. februara, to je jedna vrlo interesantna predstava. Jeste li opet je povezana sa prošlošću, šta da radim? Eto sad, evo, probala si i džabe, stativa. Zato što je u pitanju remake jednog velikog televizijskog filma koji je bio jedan od najpopularnijih svojevremeno, a i kasnije vidim da mnogi ljudi, mlade generacije, znaju za TV film koji je radila čuvena Soja Jovanović. Izvinjavamo se, mnogo se izvinjavamo.
To je bilo zaista, stekao je status kultnog zapravo TV filma i to je zaista toliko puta emitovano. I ponavljan i repriziran. E sada to ideš sa kolegom Feđom Stojanovićem. Jeste, Feđa i ja smo dobili odobrenje od Piščevog sina da taj tekst preradimo malo u smislu da ljudi, ne nismo ništa dirali tekst, tek je ostao identičan, ali da se ta priča događa ljudima starije dobi, da kažem. Feđa i ja smo već debelo zašli, ja u sedmu, pa i on u sedmu decini, oboje smo u sedmom decini. I onda je ta priča dobila potpuno druge... Dakle, nemate 28 godina kao što ima. Ne, dobila druge konotacije, stvarno. Ili ja sam pre neko večer prvi put pogledala, nisam smela dok smo spremali predstavu i dok sam je igrala prvih 20-30 puta da gledam Milenu Dravić, jer sam se bojala da ne uđem u njen štos, bez obzira što je razlika u godinama. I to je potpuno jedna druga priča danas, jer kad dvoje ljudi se sretnu i osete ljubav u 60 i nekoj godini, potpuno je drugačije nego kad se to desi mladim ljudima, jer je u mladim ljudima to prirodno. Tako da sam videla da i Slobodan pokojni Đurić koji je igrao sa Milenom u toj top TV filmu, oni su igrali više na šarm, na koketiranje, na ono što čini mladost mladošću. A Feđa i ja, pogotovo ja, igram na jednu zatvorenost, jedno prosto definitivno odustajanje od života. Ta žena je odustala od života i vrlo tužno kreće na svoj ko zna koji godišnji odmor na kredit, na neko tamo more i apsolutno i tog čoveka ne gleda pola sata i ne primećuje ga. Da bi je u jednom momentu kliknulo da možda nije to sve tako i da bi možda on mogao da bude njen eventualno partner za do kraja života. Tužno je kad stari ljudi sami ostanu i ja zato se borim za tu moju Borku. Borka, nek ti se dopadne. Borka, pogledaj ga bolje. Borka, pa vidi koliko te šarmira. Borka, upecao te, upecana si. Tačno, potpuno je drugi moment kad upeca Slobodan Boba Đurić Milenu Dravić u filmu i kad mene Feđa Stojanović u našoj predstavi upeca. Da ne pričamo mnogo o tome, hajde da pogledamo trailer za tu predstavu pa ćemo onda komentarisati dalje. Da se okružimo zajedno. Vi niste lopat, čoveče. Okružajte se vi sa svojom ženom. Da li imate kvapu? Teme nacije, teme nacije. Sad, pogledali smo ovaj insert i sad moram da pitamo odakle ideja da baš ova predstava bude to nešto što ćete vi obraditi? Ja ne znam odakle njima ta ideja, pošto je to ideja pre svega reditelja Erola Kadića, inače moj kolega s kojim sam ja radila već zajedno jednu predstavu. On je inače odličan reditelj, sa njim se fantastično dobro radi i svi glumci treba da prihvate da rade s njim, jer on je glumac pre svega. I zato on ume fenomenalno da vodi glumca, pogotovo kroz ove male forme gde je svaki detalj jako bitan. To si stalno u krupnom planu, mislim, to su predstave krupnog plana. Inače, da ne zaboravimo, pobogu, da kažemo da se igra predstava u teatru Carte Blanche na početku Zemuna, bio je tamo bivši Pinokio, to pozorište je sve popularnije, sve posećenije i držimo palčeve da tako i ostane, zato što je to jedno od prvih privatnih pozorišta, jako lepo sređeno, uređeno i osmišljeno.
E pa dobro, a sem toga, dakle ono što je ova predstava, ovu predstavu je još specifično za nju je to da... Ja sam upala u ovu predstavu. Mislim, kako prvo, to? Pa prvo su Feđa i Erol, koji su privatno prijatelji, razmišljali koga, šta, kad su dobili dozvolu od sina, od pisca. I, i onda su se rastali, recimo, jedne noći, to mi Feđa priča, i kao svako da da pet predloga. I skupili su se ponovo sutradan i Feđa je rekao, ja imam samo jedan predlog. I Erol je rekao, ja ne mogu da se setim nikoga, imam samo jedan predlog. Pa dobro, koji je vaš taj predlog, jedan, drugi? Ispade Ned Darnerić. Oh. I to mi je veliki plezir i zadovoljstvo pričinilo. Znači, 100% glasova je bilo za vas. 100% glasova, da. Da, to je bio Unija i presak skupova su i bili potpuno isti. Potpuno isti, trenutku, da. E sad kad smo kod glume, mogu ja? Možeš, izvolite. E, hvala. Sad kad smo kod glume i pogotovo kada su žene u pitanju, kakva je situacija danas kod nas? Znamo da se u Hollywoodu mnoge glumice žalu kako prosto s nekim godinama više nema adekvatnih uloga za njih. Kako je to kod nas? Pa kod nas nikad nije bilo baš adekvatnih i velikih mnogo uloga ženskih, ne znam zašto. Ne znam, zato što smo Balkan, valjda. Dok ne slažem se, mislim da u svetskom filmu, u evropskom, američkom, ima itekako puno divnih uloga za zrele glumice u zrelim godinama. Mislim, se one više žalje na limitiranost, na to su svedene da budu nečije majke, bake i tako dalje. Pa nije baš tako, nije stvarno, ima sad, ne mogu da nabrajam, kratko nam je ovo gostovanje. Ma nije kratko, možda... Ima divnih uloga, ali ovde ne. Mislim, i zato svaka čast... Evo, Mirjana Karanović se setila i napravila je svoj film, što je super. Mislim, ja da nisam malo lenja, trebala bi bar da sednem pa da sa nekim dobrim scenaristom napišemo jedan dobar scenario gde bi noseći ulogu. To, noseća uloga, dobar dramski ženski lik 60. godina. Zanimljive su godine, vrlo zanimljive. Šta bi se tu sve utkalo? Pa sigurno bi prošla priča, izvinjavamo se, mnogo se izvinjavamo, to jest ta pojava i to divno stanje da čovek u 60. godinama može da se zaljubi i da krene sve iz početka. Eto, to je jako dobra tema. Ja mislim da to je sjajna tema, ali privatno u to isto verujete? Sigurno da verujem. Da godine ne prepreku nizašta? Apsolutno, ne, definitivno. Definitivno, prvo imamo kod toga toliko primjera. Tako da, da, to postoji, samo to mora da se želi. Neće da dođe samo. E sad, spomenuli smo Milenu Dravić, koja je ostvarila isto jednu od svojih upečatljivih uloga u tom TV filmu. I koja sam ja duboko, tajno, onako u dubini duše, uvek to napominjem, na neki način, to jeste na neki način kompletno posvetila svoju borku, ja sam posvetila Mileninoj borki. E pa, da pogledamo malo tu Milenu. Jao, divno, divno, divna ideja. Jel da ga uključim? Uključite ga. Zaranima, potuću se da... Tvoj, bit ću tvoj! Kad mi kažeš da li tebe, da li da li mi, tako ti je malo, kad ljubim u sad. Eto, videli smo i kako je... Gledamo i dalje, da. Gledamo i dalje kako je izgleda Milenina borka. I ono što ti rekla da je ona upecana u drugačijem trenutku. Ona je već ovde upecana. Ona je već upecana. Ona je u ovom momentu upecana. Ja sam mnogo kasnije u predstavi. Kad krene ova scena u našoj predstavi, ja se mislim,
Bože, šta radi ovaj... Šta je s ovim čovekom? Matori čovek. Koliko je... Mislim, tu su... Na, dođite pa pogledajte predstavu. Morate ne, da obavezno ćemo doći. Kada ali stvarno, to je neverovatno. Eto, isti tekst... Nekoliko nacija radi to čitanje, da tako se to kaže da, vašim žargonom, tim pozorim, dakle, potpuno drugo čitanje. Potpuno drugo čitanje. Ali kad smo već kod tih čitanja, odnosno i kod izvođenja ove predstave, predstava je već izvedena na različitim kontinentima. Dakle, bili ste u Australiji sa predstavom. Da, da, i to mada nemate slike da to i dokažete. Htjela sam da vam donesem slike, ali sam greškom, ja uopšte sam mali nesposobnjaković za razne kompjutere i te tehnološke naprave, izbrisala sam sve slike, ali kažu mi, sad baš idem kod drugarice koja se razume u to, da Google ne briše, on čuva. Ne postoji mogućnost da se nešto nestane. Da se ne izgubi na internetu. Tako da idem sad da ih tražim. Da tražimo po netu, da bauljamo po netu. Da bauljamo po netu. A da vas pitam, jeste našli kutiju koju ste izgubili u selidbi? E, nažalost, pošto to nije internet, ta kutija je nestala. Ne da nije Google. Da znaju gledalci o čemu se gledi u toku selidbe. Dosta sam se selila u životu. Zadnja selidba je odnela ceo moj život, cijelu moju dokumentaciju koju je moja majka stvarno tako svesno i savjesno... I temeljno. Temeljno skupljala od moje 13. godine. Sve po filmovima, po pozorišnim predstavama, po putovanjima, po pismima, mislim, toliko je to meni žao što je nestalo, ali opet se mislim, ništa nije slučajno, možda je taj neko koji upravlja nama gore želeo da to nestane i da se ja ne vraćam više na to, nego da idem dalje. Jer ko zna, neki ljudi se zaustave u momentu i kopanja po prošlosti i jednostavno ne mogu dalje da krenu. E, ja mislim da treba život da traje dok god hodamo po ovoj planeti Zemlji. Jeste, ali uvijek postoje neke uspomene i sad smo mi, eto... Mi smo malo kopali. Mi smo ipak malo kopali. A vi ste kopali. Mi smo malo kopali. To je dozvoljeno. Nije dozvoljeno da ja kopam. I sad su ovde senke prošlosti ponovo. Da. Ali ono što ja moram da primetim, s obzirom na to da mnogo ovih slika sam tek videla sad, zahvaljujući Chicago Google-u, da sam ja zaista iznenađena, prijatno i prosto sam oduševljena kako ste vi izgledali. Van serijskom lepotom. Evo sad i naši gledalci da vide, a vi nam komentarišite. Pa šta je da sad, šta da sad, čekajte, čekajte, ja sam, sve sam ja zaboravila. Ovo je neki photo session, kako se sad ozbiljno kaže, pa su mi stavili policijski taj šlem. Ovo je iz filma Jutro, Puriše Đorđevića. Ono malo čas je sa jedne moje terase kad sam bila mlada. Ovo je čuvena Pula gde se svakog leta sve glumice su se slikale do bola. Ovo sam ja, ne znam kojom prilikom. Ovo je opet takozvani photo session na nekoj plaži. Da, kako je tada bilo bez photoshopa i bez silikona. Bez photoshopa. Bez priroda, čista priroda. Pravilo, majka priroda. Naslovna strana, bila sam buckast period moj. Nije, mislim, to ona mladalačka prosto. Ovde sam delila fotografije, dobijali smo za svaki film po hiljade komada, sa toga više nema. Ovo je neka Brigitte Bardot faza u vašem životu. Ovo je opet tako neko nameštanje za neko fotkanje. Ovo je iz filma i ovo je iz filma Šaft u Africi. Ovo je opet nešto iz perioda Brigitte Bardot. Ovo nemam pojma šta, ali je dobra fotka. Jeste. Prirodna. Mislim, ovo je... Ovo je neka morska fotka. A to je ona ista, ja mislim, iz onog serijala. Ovo je ista, ovo je moja Ispravi se delfina, film koji sam jako volela. Jedna od glavnih uloga. Ovo je Užička republika. Mlada partizanka. Isto jedna jako lepa uloga, jako je epizoda. Ovo je Neda u svom prvom krznu, ja mislim, u životu. U pitanju je bunda od lame, sećam se. E pa, videli smo da ste menjali i boje kose. Bili ste i plava i crna i sada ste i crvena. Kažete mi, u kojim godinama i u kom trenutku ste bili najzadovoljniji sobom i svojim izgledom kao žena? Ne znam. Tek je predstoji. Tek je te godine predstoje. Nisam se mnogo bavila, verujte svojim izgledom. Ako ne vam samo sad iskreno govorim da se nisam bavila. A to je luksus koji sebi lepe žene mogu da dozvole, da. Da ne moraju da se bave, mnogo drugi se bave. Ne znam šta je razlog da se ne bavim svojim izgledom ni dan danas. Mislim da je mnogo važnije ono iznutra, nije fraza nego je činjenica. Ne, mislim da je fraza, nego prosto to je nešto što... Ali što kažete, verovatno da sam grbava i kljakava, da...
ne bi ovo sad ovako govorila, ali Bog mi je dao eto, tatu i mamu koji su bili lepi ljudi, pa nije ispalo loše ni dete. Da, i brat mi je zgodan isto jako. Znači, dobra genetska podloga. Dobra genetika. Da, ne da sem turneja u Kanadi, dakle da najavimo još jednom, turneja u Kanadi sledi od 2. do 15. Jel' tako? 8. Jeste. Predstava. Jeste, osam predstava po 8 različitih gradova. Ja sam u Kanadi bila, ali po ovim gradovima nisam bila, ne mogu ih popamtim kako se zovu, tako da neke sam posetila, neke nisam. Biće uzbudljivo, naporno i strašno je lepo kad se sretnete sa publikom koja živi već decenijama van domovine i koja je toliko željna bilo čega što dolazi iz Srbije. I čim se vratimo iz Kanade, odmah nas čeka mala turneja opet po Srbiji. To je jako lepo u tom našem poslu. Znam da idemo u Negotin, recimo, pa ne znam, u Boljevac. Pa ne. Dakle, malo Kanada, malo Negotin, malo Australija. Malo Boljevac, to. Malo Australija, malo Boljevac, da, malo Surdulica. Da se ne uobrazimo i da ne zaboravimo odakle smo i gde živimo. Nešto bi se uobrazili. Pa zato što kad čovek puno putuje po velikom svetu, ne uobrazi se, ali malo zaboravi da je njegova zemlja jedna sirota zemlja koja je još uvek u tranziciji, bit će u tranziciji dok sam ja živa, vidim ja. I nikad neće stati na noge. I treba se podsjećati odakle si kad odeš u veliki svet i misliti na to i biti svestan da se vraćaš tamo odakle si i da ipak treba da voliš to odakle si i kako god da je. E sad, ono što bih ja svakako pitao, tema ove emisije, centralna tema naša danas je bila kako sačuvati živce. Uopšte. Vi ste u jednom poslu u kome je zaista prvo samo po sebi teško sačuvati živce, jer ste neprekidno pod lupom javnosti, neprekidno pod lupom. Pritom, mislim da danas naši mediji doživljavaju svoje novo dno kada je izveštavanje bilo čemu u pitanju. Vi ste prošlo imali jednu situaciju u kojoj ste bili na udaru medija, baš ozbiljnom, gde su svašta se pisalo i to. Kako čovjek... Imala sam ja više situacija gde sam bila na udaru medija. Pričamo o nesreći koju ste imali i o svemu što se desilo tada. Da, pa znate šta, ti mediji su toliko bezvredni da po meni nisu zaslužili uopšte da se o njima razmišlja, niti da im ja pridajem bilo kakvu pažnju i mene to nije nešto dotaklo. Jeste uspeli to unutar sebe samo da... Apsolutno. To je bitno, to me zanima. To su polupismeni, debilozni tekstovi. Prvo, novinari po tim medijima stvarno su, žao mi je što to moram da kažem, nepismeni. I to da je bilo pre 30 godina ili 20, 30 ili da, pre 30 godina, moram da kažem, u onoj zemlji, kada su se novinarstvom bavili isključivo pismeni ljudi, to bi me možda više pogodilo, jer bi ti natpisi bili ozbiljniji i nekako imali bi više smisla. Ovo je toliko besmisleno bilo da stvarno nije me pogađalo. Ja ovo svakodnevno treba da se borimo, da sačuvamo živce. Dolazeći ovamo, ja sam malo kvrcnula jedan auto, usput bila gužva u saobraćaju, pa sam udarila u njegov retrovizor. Ja sam shvatila da sam ja mrtva hladna. Ja sam izašla gospodski i rekla, gospodine, oprostite, ja sam kriva, molim vas da razmenimo telefone. I on je toliko bio valjda iznenađen mojom finoćom i mirnoćom, da je rekao, ma dobro, zaboravite, ali pazite, ženo, zbog vas. Da vam se nešto gore ne desi. To su lepe stvari. Ali nije ništa strašno. Samo retrovizor. Samo retrovizor. Da, retrovizor je u redu. E, tu se treba sačuvati neraz. Svakodnevnica je bitna da nekako... A da li je vid čuvanja živaca za vas i to što, ili nije, baš me to zanima, da li biste se ponovo ikada bavili politikom na bilo koji način ili čuvate živce time što se ne bavite? Pa, ne bi se bavila politikom zato što znam da nam nema spasa. Ne vidim stvarno. Inače, gubljenje živaca, kad verujete u nešto, to je lepo, to je divno. Ja sam strašno gubila živce vodeći bitku građansku 90-ih godina sa Zoranom Đinđićem. I to je divno što sam gubila živce, jer sam imala zašto da gubim živce. I nažalost, sve se završilo kako se završilo. Ali danas ne mogu da gubim živce, sve mi je nekako apsurdno, sve mi je nekako dovedeno do stvarno do apsurda je, tako da se više mogu smejati svemu što nas nalazi nego što ću gubiti živce. Dok sam živa, mislim da
neće se ništa promeniti, tako da sam digla ruke. I ne bih se naravno više bavila politikom jer što bih nešto uzaludno radila. A kažete mi, šta vam pomaže da sačuvate definitivno živci i da živite u nekom svom bezbednom okruženju? Kako izgleda vaša svakodnevnica? Znam da imate i psa. Znam da imate i kutak, imali ste, da. A znam da imate i kutak koji ste posvetili ljudima koji su otišli. Pomenuli ste Zorana Đinđića, pa da imate sve fotografije. Pa dobro, to je moj neki način da razmišljam o boravku na planeti Zemlji i odlasku sa planete Zemlje. I onda ja imam tu svoju baštu duša koje su se preselile na onaj sve, dosta ih ima. I nije mi tužno da u njih gledam. Svaki dan gledam u njih, to je moja soba. Tu čitam, tu gledam televiziju, pošto moj muž i dalje voli da gleda političke emisije. Ne znamo šta je pravo. Kod vas je u kući demokratija, makar definitivno. Ja se tu sakrijem onda među knjige, televizor koji uglavnom služi za emitovanje filmova i među fotografije ljudi koji više ne hodaju planetom. I lepo mi je sa njima u društvu i nije mi tužno i znam da ću ja otići i da je to prirodno i da je to jedan ciklus koji se ponavlja i tako. Ubedila sam sebe da treba da se čovek sačuva od onoga što mu smeta. Tako da sve što mi smeta ja... Napravili ste oazu svoju i to je to. Pretpostavljam da je jedan od načina na koji se čuvate i rad. Kroz rad i kroz bavljanje svojim poslovom. To je najlepši način čuvanja i kad rada ima, onda stvarno ne treba ni da razmišljate. Spontano nemate vremena kada da razmišljate o bilo čemu, osim kako ćete uraditi ulogu. Kako će da bude borka što bolja. Tako je, kad smo već kod rada, šta je ono što vas očekuje u narednom periodu na profesionalnom planu, dakle, sem ove predstave s kojim idete na turneju, na čemu još radite, radite na nečem novom ili još uvek su to u pitanju samo ove stare predstave i nove? Ne, u pitanju... Kod nas je toliko sve neizvesno da je strašno. Ovu rečenicu koju ja sad izgovaram, izgovara svaki drugi moj kolega. Nemojte da me pitate konkretno da ne ureknem. Ali stvarno u pitanju su dva filmska projekta. Jedan se razvlači već dve godine jureći novce i nije ovde nego u Hrvatskoj. Pa i drugi u Hrvatskoj. Dva projekta u Hrvatskoj. Znači region. Dva projekta u Hrvatskoj. Dakle, regionalna saradnja je ponovo ustanovljena. Rado je zato što za mene ne postoji region, ovaj, onakav, za mene postoji planeta Zemlja i mi smo svi stanovnici planete Zemlje i kraj. Da vas pitam onda kad je planeta vaš neki otprilike san, da li ste ikad sanjali holivudske snove? Očigledno da jesam, jer sam u jednom momentu života sa 17-18 godina imala i agente po velikim tim svetskim metropolama. Da bi vrlo brzo shvatila da ti holivudski snovi ne odgovaraju mom temperamentu, karakteru, ambicijama i ja sam to batalila. I nije mi žao. E pa dobro. Bolje ja da budem prva u selu nego poslednji grad. Ne, tamo posao ne biste bili. Ne, ali to je velika borba. Velika borba biti u svetu. I prljava je borba i teška je borba i naporna je i potpuno su drugačije pravila igre. Naši glumci koji su uspeli u svetu, jako ih je malo, ali znam koliko su se namučili. Tako je. Ali ono što za vas nije mučenje i ono čemu se možemo radovati, dakle, to su neka nova izvođenja ovih predstava. Dakle, izvinjamo se, mnogo se izvinjavamo. Igra Parova koja se, sinoć sam igrala baš, u Beogradskom Dravskom koja se igra 11. sezonu. Tako je, Živećemo bolje, je li tako? To su neke Živećemo bolje koja se igra u Zagrebu i pa to je to što se pozorišta tiče. I ova dva nova filmska projekta gdje ureknemo i tako nešto. I umeđu vremenu, dakle, možete gledati u dve predstave, a mi se radujemo, sada kada bude prošla ta turneja, da makar slike dobijemo, da možemo da pustimo. E ne, ovog puta ću biti pametna i onda ću sve brzo da prebacim na USB, naučili su me. Tako, a možete i meni na Viber direktno, bez problema. Da, ne, prvo volim da napravim fotografije od papira. Ja sam od tih koji prave i albume. Tako da, prvo ja moram da i na papiru kako to izgleda, e onda mogu da prosledim dalje. Onda vas sljedeći put čekamo sa fotografijama od papira, sa prebačenim u digitalnu formu. I ostavljamo da se zahvalimo zaista na ovom izdvojenom vremenu, da poželimo srećen put. Hvala vama, mnogo ste slatki i grand nije onako, ja sam se preko deću, šta ću, kuda si se to ne da uputila, ali vi ste toliko zlatni i toliko
lepo vodite ovaj razgovor, bar za emisiju ću videti, sad ću odmah kući da upalim televiziju. Ništa, sad polako, pa propušteno gradivo da nadoknadite, pa se vidimo sledeći put. To znači da od toga zavisi da li ćemo se videti sledeći put. Družit ćemo se sigurno. Meni je bilo jako lepo i dobro sam se osjećala. I nama je bilo zaista izuzetno drago i još jednom zaista veliko hvala, bilo nam je i čast i zadovoljstvo što ste bili ovde sa nama. Srećan put, lepo prođite u Kanadi pa se družimo ponovo.